kažete nam šta vi i vaš tim spremate što se tiče koreografije i scenografije, da li će publika biti iznenađena? Pa mislim da već mediji i publika znaju kad se ja pojavljam sa mojom produkcijom šta mogu da očekuju. Zato me ljudi i zovu, zato što se negde i pretpostavlja da će to biti ono što ja uvijek pružam, a to je ipak u produkcijskom smislu nešto što je grandiozno, što je veliko, što je ozbiljna produkcija, što je ozbiljna organizacija. Čuli ste organizatore, ogromna bina koja se nikada nije videla u Nišu do sada. Nešto otprilike kao ono što ste videli u Beogradu na Vodi, na promociji mojih novih albuma, samo ovog puta u Nišu. Ali znamo svi da kada mene zovu, znamo šta očekuju ljudi, a i šta će dobiti. Ja ispod tog standarda uglavnom ne idem. Kada me pitaju zašto nemam puno koncerta, to su zahtevni koncerti koji jako tehnički jako i zahtevni i skupi, tako da eto, drago mi je što imam priliku da izvedem jedan takav koncert pred niškom publikom. I Jelena, za ceo jug. Ministar Vesić rekao da osjeća veliko poštovanje prema tebi i tvojoj karijeri i da bi volio da vidi ulozi političkog novinara, političke emisije, voditelja. Da li vidiš sebe u tome? Koga bi prvo zvala goste? Kad je reč o Goranu Vesiću, ja imam divljenje i poštovanje prema njemu i kao prema čoveku i kao prema veoma, veoma uspešnom političaru koji je imao osjećaj između ostalog i za to kako meni da pruži ruku i kako da, ajde tako da kažem, pridobije mene da zajedno napravimo neverovatne projekte ispred Skupštine za Novu godinu i tako dalje. Mnoge neke beogradske razglednice smo radili zajedno, zajedno smo šetali Beogradom, zajedno smo imali puno nekih humanitarnih akcija. Čovek je stvarno, mogu slobodno da kažem, tip političara svetskog ranga i on tako vrlo, vrlo moderno shvata politiku i on je taj koji najviše, ajde tako da kažem, inspiriše i navaljuje da ja budem voditeljka jedne emisije i o tome se već priča u medijima i šuška i tako dalje. Ali me je zapanio kad je rekao da želi da vodim političku emisiju. Kada bih ja potpuno poludela i imala političku emisiju, on bi bio prvi gost. A drugi gost, pa ja bih volela da gostim predsednika, idemo od predsednika, da. Jelena, pošto ovaj festival o mladima, zanima me kada se ti setiš svojih tinejdžerskih dana, kakve uspomene ti se bude i da li postoji neki nestašluk koji posebno pamtiš sa toga? Pa, ja sam bila tinejdžerka tokom burnih 90-ih u Srbiji. Išla sam tada u osnovnu školu i provela sam svoje detinjstvo i te tinejdžerske dane u tom jednom, ajde tako da kažem, turbulentnom periodu. Tad sam počela i da pevam. Ja sam sa nepunih 16 godina snimila i prvi album, tako da to teenage bitisanje povezujem sa početkom moje karijere, mukom, borbom i velikom željom, ambicijom i motivacijom. Mislim da svaka mlada osoba, pogotovo na ovim prostorima, ako ništa drugo od mene može da nauči šta znači motivacija, jer napraviti sve sam i imati karijeru dugačku 30 godina, a početi u jednom takvom okruženju od nule je jako, jako teško, tako da smatram da mladi moraju da budu naša budućnost koja će svet doneti u Srbiju, da se ponosimo što smo i Srbija, ne i Srbije da idemo. Ja uvek kad su mi govorili tokom moje karijere, ti nisi za Srbiju, ti si za Ameriku, zašto ne ideš u svet? Ja nikad nisam imala želju ni potrebu da idem bilo gde. Osjećala sam da me time teraju. Ja želim da radim i da stvaram u mojoj zemlji. Tako to želim i mladima koji ovo sada gledaju. Jelena, ipak su vas svi zapazili, svi svetski mediji već odavno, posebno u poslednje vreme. Da li ste čuli da Kim Kardashian dolazi u Srbiju, koliko bi vam uputila poziv, da li biste
bili predstavnik Srbije kao naša zvezda ili otišli na otvaranje Budžeta, gdje ona planira, kako se priča? Pa ja ne znam da li ona stvarno dolazi. Aha, ako dolazi, baš mi je drago što će doći i videti Beograd. A ja sam inače fan njenog brenda Skims, tako da, zašto da ne? Napisat ću i pot. Prva si podržala zakunji se u zakon peticiju. Misliš li da će zaživeti? Izvini, nisam te čula. Prva si podržala peticiju zakunji se u zakon. Dobro. Misliš li da će zaživeti? Da nelegalno postavljanje intimnih snimaka postane krivično delo? Pa ja negde mogu da budem i ambasador čitave te problematike, neko ko je na svojoj koži osetio sav užas i horor onoga što se protiv čega se i taj zakon bori, u stvari zbog čega bi taj zakon treba da postoji, ajde tako da kažem. Bilo kakva osvetnička fotografija, snimak ili na bilo koji način ponižavanje žena ili bilo koje druge osobe u tom smislu treba da bude krivično delo, zato što je to, ne postoji jači i bolniji udarac, pogotovo za jednu ženu koja je majka i koja ima decu. Još ako je javna ličnost, došli smo do toga da je to bilo bukvalno na svim vašim naslovnim stranama, gde rade mnoge žene, ali nisu imale potrebu niti želju da u meni vide ženu i majku i prosto osobu koju to boli, nego su u tome videli samo klik i marketing. A kada bi se to njima desilo, a ja ne želim ni jedne žene i ni jedne osobi da se to desi, shvatili bi o čemu pričam i koliko je to strašno. Ja sam za to da ljudi shvate da imaju empatiju prema tome, kao što nisu imali prema meni, da imaju prema svim drugim ljudima i da znaju da sam možda ja preživela zato što sam bila jaka. Ja jesam jaka žena, ali to je bio možda jedan od najvećih udaraca u mom životu koji sam, mogu da kažem, jedva preživjela. I ne želim ni jedna druga osoba kroz to da prođe. Kažem, ja sam javna ličnost, pa sam imala tu nesreću da bude i na svim naslovnim stranama, ali kada nije reč o javnoj ličnosti, smatram da je to najveći užas koji može jednoj osobi da se desi i zbog kojih su mnogi oduzimali sebi život. Tako da li misliš da su ti mediji više danas naklonjeni nego nekada? Pa ne mislim da su mediji bilo kome naklonjeni, ajde to, tako mogu da kažem. Ja, kad je reč o medijima, samo imamo te neke uspone i padove i te neka zatišja pred burom. Ali volela bih da imamo jedan korektan odnos. Kad je reč upravo o ovome što je devojka pomenula, ovaj zakon, ja sam sve preživela i doživela u mom životu i kao žena i kao javna ličnost, ali vi, predstavnici medija, niste smeli da dozvolite, baš zato što ima puno žena i zato što muškarci imaju svoje žene, majke, ćerke, nije smelo da se desi meni to što se desilo tada. Tako da ja posle toga nikada ne mogu da imam jedan odnos sa medijima kao što je bilo pre toga, ali možemo da budemo korektni i da budemo profesionalni. Ja sam profesionalac, ali to ne mogu da zaboravim svakako i opet kažem, sada pomozite da više nikad niko to ne doživi. Eto, toliko. Jelena, posljednji bi od vas bilo okej. Jelena, posljednji par meseci glavna tema u medijima je su razvodi na stadi. Dobro. Svjedoci smo da se razvodi Dragana Mirković nakon 20 godina braka, takođe Đana Lončarević i Kari Žinović. Pa kako ti tu komentariš da nakon 20 godina se prekreće neki odnos? Pa evo, ja sam nedavno i napisala vezano za, ajde tako da kažem, svakodnevno ružno istupanje jednog muškarca prema svojoj ženi. Smatram da bez obzira muško,
mora da ima jedan odnos prema ženi koji, pogotovo prema ženi kojima je rodila decu, pa i da mu nije rodila decu. Prema majci, prema supruzi, prema devojci, prema ćerki, prema komšinici. Smatram da se to kod nas malo u našem društvu odnos prema ženi izuzetno pokvario, mnogo tome doprinose i mediji koji to prenose, ajde tako da kažem, i ne osuđuju dovoljno, nego od toga prave ono što tabloidi žele da imaju, to je čitanost i klikove, ali ipak mora da se stavi jedan prefiks da je napad na jednu ženu od strane muškarca nešto što prosto nije muški, nije šmekerski, nije... To ne rade pravi muškarci, ajde tako da kažem, a razvod treba da bude stvar između dve osobe, ono, četiri zida i tako dalje. Kad je reč o javnim ličnostima, kad je reč, na primjer, Dragana Mirković, ona je moja velika prijateljica, ja nju doživljam kao člana porodice, jako mi je žao zbog svega ovoga što prolazi. Moram da kažem, evo, možda će se ona... ljutiti što uopšte pričam na ovu temu, ona mi je rekla da ona ne želi da na bilo koje, ona je mene zamolila da ne reagujem na te neke provokacije od njenog supruga upućene meni i da prosto ne reagujem. Znači, evo ponovit ću, ona me je zamolila da ni na koji način ne pričam na ovu temu, da je ne branim, da ne favorizujem i tako dalje, što govori o njoj, ona je velika dama i gospođa koja ne želi o tome da se priča, ali ja ću na svoju ruku sada reći da ja nju doživim. Ja sam inače jako protektivna prema ženama i kada vidim da se neko ružno ponaša prema ženi posle toliko, nije ni bitno ni koliko godina, prema ženi, pogotovo koja ti je rodila decu, ja imam potrebu da branim. Bude li nastavio da na bilo koji način ugrožava Draganu, bez obzira što je to tražila od mene, ja ću javno sigurno stati u odbranu moje drugarice Dragane. Kažem, generalno, ne znam šta se dešava muškarcima, ali čast izuzecima, naravno, ali žene moraju da budu zaštićene i privilegovane. Sad oni imaju onu priču, žene žele ravnopravnost i tako dalje, da, ali ne, mi nikada ne možemo da budemo ravnopravni kad je reč o emociji. Žene su emotivno nježna bića, tvoja majka je uvek tvoja majka, nikad ne može da bude tvoj drug ortak ili koga možeš da ne puštuješ, ne vređaš. Možete da ne volite žene, ali morate da ih poštujete, tako je i u razvodu bi trebalo da bude, a mene nervira taj manjak poštovanja prema ženama. Kad je reč o javnim ličnostima koje se razvode, ja sam sigurna da su žene javne ličnosti posebno ranjive, jer su na stubu srama i verujte mi, znam po sebi, doživljavaju svaku reč koja se napiše o braku kao užasan napad. Ali ću samo da vas zamorim, molim vas da najavite, odnosno da pozovete publiku na Youth Fest, zašto treba da dođu? Treba da dođu zato što ću, mene su ljudi pozvali na taj festival da upravo pokažu tu, ajde tako da kažem, jednu ženu koju mladi izuzetno vole, čiju hrabrost i energiju mladi vole, jednu tu možda nameru da se svet donese u Srbiju, da se pokaže da mi možemo da budemo svet, ženu koja motiviše mlade da se bore, da stvaraju, da ne posustaju, da imaju karijeru, da imaju tu neku pokretačku energiju kada je teško. Ja mislim da sam u tom smislu neko koji je jako interesantan mladima i zbog moje muzike, i zbog mojih koncerata, i zbog mog izgleda, i zbog mojih stavova, tako da je to jedan od razloga što su me
pozvali i mislim da će Niš dobiti jedan festival, jedan koncert koji Niš do sada nije video, jer a i malo koji grad van Beograda, jer je to jako ozbiljna i skupa produkcija, kao što sam već rekla. Da li će tvoje ćerke biti na koncertu i zanima me generalno, s obzirom da su u tom nekom uzrastu i naravno kada dođe taj trenutak da oni krenu da izlaze, kakvi ćeš ti biti kao mama? Da li ćeš ih čekati iz izlaska ili ćeš ih voziti, odvoziti, špionirati, kako? Moje ćerke, izgleda to tako ide kontra, kad su roditelji onako blagi, povučeni, deca su agresivnija, kad je izgleda majka dominantna, deca su kontra. Moje ćerke su izuzetno nežne, povučene, blage, jako lepo vaspitane, skromne, oni čak nemaju ni potrebu ni da izlaze. Kad me pitaju možemo da idemo, nego ja kažu pa naravno, i sa drugaricom, naravno, one imaju, eto sad, nepunih 15 i nepunih 16 godina, tako da je to pravo vreme da se nekako pronađu u nekom pravcu i muzike i mode i tako dalje, vole Taylor Swift, vole da rade skin care, prave male onako, devojčice, tinejdžerke koje su moj veliki, veliki ponos i moj najveći uspeh zato što su jako skromne. Ja sam bila isto dobra i skromna devojčica, ali sam bila onako puna energija, one su sve kontra. Eto, ali mislim da je sve stvar vaspitanja. Kako dete vaspitaš? Evo, dajem vam interesantan primer. Ja nikad u životu nisam ni kafu popila, ni cigaretu zapalila. Da ne pričamo o nekim drogama ili bilo kakvoj vrsti poroka i nekih loših stvari, ali mi majka nikad to nije branila. Ona me je samo lepo i dobro vaspitala na tu temu. Tako da sve dolazi iz kuće, lepo vaspitano dete, naučeno dete, o životu, o stavovima, naučiš dete da razmišlja svojom glavom, da samo u kriznoj situaciji može da prepozna u kojem smeru će krenuti, šta je dobro, šta ne, je u stvari upravo ono najbitnije. Zato kažu da je porodica jako bitna. Kako vaspitaš dete, ono će sutra takvu odluku doneti. I opet kažem, sve ide iz kuće, ako majka ili otac, deca upijaju, deca gledaju, tako da je jako bitno. Kuća je, sva deca koja čine loše neke stvari i tako dalje, mi možemo da kažemo da je to zbog tog lošeg korena i lošeg vaspitanja, to ide sve iz kuće. Kako će Kanje da reaguje kada vidi tebe i Kim? Kako mi reaguje? Pa evo jedna ekskluziva, mogu da vam kažem, da kada sam se pojavila na Vetmoa ili Vetements reviji u Parizu, Kanje se jako naljutio na mene, a ne znam zašto, i blokirao mene na Instagramu. Iako sam ga pozvala da dođe, on ima neki problem sa... Pa to je nešto Balenciaga i Vetma, oni su nešto... Imaju svoje klanove, tako da kad se pojavila tamo, on više mi nije drug. Tako da, nisam znala zašto, da. Maja Berović je nedavno izjavila da ste vi najbolje obučena žena na estradi, zapravo vi i Cecilia. Da. Pa dobro, ona... Pa dobro, mi svi znamo zašto ona to tako kaže, da ona je tu nepripadajuće ubacila cecu. Ceca može da bude njena drugarica, kad je reč o stilu i ukusu, to neka je stavlja u neku drugu kategoriju, a svakako Maji hvala što se usudila da pored svoje drugarice izgovori moje ime, prosto vidi, Maja se otima kontroli, to je nešto neverovatno, jedan pozdrav za Maju. Je li šta ti jutro si iznervirala, odjavila si onaj delić emisije De Dara Bulomara, gde govori da tvoj album je svetski i tako dalje, i odgovorila si, postala si jedan odgovor. Evo da nam prokomentarišiš tu situaciju. Pa samo smatram da mediji moraju da znaju da ja nikada nikog ne... ajde tako da kažem, ne napadam prva, ja sam uvek neko ko se brani. Ta moja odbrana je jako često jača i agresivnija od tog napada, pa ispada da sam ja nekakav agresor, ali ne.
prosto komentarisati posle svega, posle mog odnosa sa Radojkom i posle svega gde sam ja ispala, smatram, jako dobar i fair čovek, njeno ponašanje, njene izjave govore o njoj samo i ne znam zašto me vređa, zašto me napada, ali mislim da to nije, mislim da ne treba da me izaziva. Eto, ja se i dalje držim po strani, jer prosto je bizarno da ja sad čas pričam o Đorđini, Kanye Westu, Kim Kardashian, a onda o Radojki. Nekako, ne, da, ne ide, tako da neću imati komentar. A uvrede, ona je verovatno kompetentna da priča o tome šta je svetsko, a šta nije. Vidimo po njoj. Kad smo kod koleginica, nedavno smo sa Gocom Tržanom razgovarali i kaže, poslala ti je poziv za emisiju, kaže, ne odgovaraš, šta se tu dešava? Ona te zvala u emisiju, ali kao nije dobila odgovor od tebe, to je istina. Ali zato rekla da je Ceca fantastična, ona se odmah javi. Ceca se svima javlja, ja izgleda, ja i nikom ne odgovaram, kogod da pozove Ceca i pre poziva tu. Ne, ne znam zašto je Goca to rekla, ne znam gde ima emisiju, mogu da, na kojoj televiziji? Četio Oksimovića. Na K1. Ništo, ja volim i Željka i Jovanu i nisam stvarno znala da me je pozvao. Možda nisam znala da je to njen broj, stvarno. Vrlo ću se rado odazvati, eto, jel to treba da bude ovdje? Jelena, vijest je poprosila čitvu regiju njesni slučaj Danki Ilić i o tome se dosta pisalo i različite informacije su se to je bilo u javnosti. Šta ti misliš o celom tom slučaju? Pa meni je jedna stvar jako tu čudna, evo kratko ću na tu temu, da mi oplakujemo i žalimo dete koje, o kome još uvek ništa ne znamo. Zašto se traži telo, a ne dete? Zašto se ne traži Danka, nego telo? To je sve meni malo, sve onako ima jednu čudan zaplet, ajde tako da kažem, i pretpostavljam i svi vi. Ja sve dok mi se ne bi dokazalo suprotno, nikad ne bi tražila telo nego Danka. Eto, i ja imam želju da je devojčica, da mislim da je devojčica živa. Mislim da imam pravo na to, eto. Ali kako se tako dižu ruke od deteta, kako znamo da dete nije živo, mislim, to su neke stvari, eto, koje mene kao majku, to bi mi bilo razmišljenje, da je reč o mom detetu. Nikad ne bi izgubila nadu da mi je dete živo. Jelena, kako ti osnažaš? Mislim, vidite kakve mi teme imamo. Naše teme su šokantne. Kako osnažaš svoje devojčice, pošto se ovaj festival bavi osnaživanje mladih pre svega, kako ti njima daješ? Pa mislim, biti čerka ili čerke Jelene Karleuše, imati društvene mreže je već ozbiljan trening. Jer samo odete na taj TikTok, na primjer od moje Nike, i vidite sve one bizarne, silne uvrede gde moja Nika zna da ne smije da koristi ružne reči, da ne smije nikoga da uvredi, i onda je ona našla način kako da odgovori, a da bude u sklopu toga što ja tražim od nje, jer ona ne smije da bude neko koja je loša devojčica, nego dobra. Tako da moje čerke vežbaju izdržljivost loših komentara, loših ljudi, već dugi, dugi niz godina. Još kad je bilo ovo vezano za ono malo pre što smo pomenuli, vezano za onaj zakon, one fotografije, ja sam decu ispisala iz škole, mislim. Tako da, pod velikim pritiskom su moje deca. S jedne strane, da kažem, da mi je jako žao zbog toga, s druge strane, ja nemam način da ih zaštitim, sem da im mojim primjerom pokazujem i da im govorim da moraju da budu borci, da je život težak, da ima loših ljudi, da ima dobrih ljudi, da ono loše ne može da i ne sme da utiče na njih. Mislim, to je
ta kategorija, pogotovo u pubertetu, je izuzetno problematična i teška. Ja se sad tu borim, a dešavaju se baš meni u životu, baš neverovatne stvari, baš u tom njihovom periodu, tako da žao mi je što moje deca to preživljavaju. S druge strane, ja sam sigurna da će ih sve to osnažiti kao ljude, da sutra, eto, znaju da reaguju u svakoj situaciji. Ali ne bih voljela ni jedno dete da prolazi to, da mu vređaju majku. Na primjer, nema ništa strašnije nego dete to uvrediti majku. To je, ja baš znam po sebi. Ja, majno, možeš da vređiš, ali moju majku uvrediti. Molim vas, samo još jedno pitanje, to je bilo to za danas. Hvala. To je to. Ali ste čuli sa Bokem 13? Sa Bokem 13? Nisam, ali sam videla da je on oslobođen i da... Šta je sad? On sad uopšte nije prilično. On je oslobođen svega. Ako je to stvarno tako, ja mu želim da naplati sve godine koje je proveo iza nepravedno osuđeni, da im naplati, da im uzme milione i da sve potroši na krpice, jer on to voli. Evo, pozdravljam ga ovom prilikom.